19. knjiga i sajam koji obeležava kulturno dešavanje u Pirotu je jedna od manifestacija koja grad čini gradom. Čini mi se da smo za ovih 10 godina porasli u tom sajamskom delu i organizacije manifestacija. Pored sajma knjiga imamo i sajam peglane kobasice koji zaista dosta ljudi već posećuje. Po broju posetilaca, što mi je veoma drago, je i sajam knjiga, s obzirom da organizator kaže da tu negde nešto manje od 10.000 ljudi prođe za ovih nekoliko dana ovom halom. Pored toga imamo i Međunarodni folk festival. Od Dana grada smo takođe napravili jednu lepu manifestaciju. Znači, ideja nam je da tokom cele godine pružimo ljudima mogućnost da imaju sadržaje i da se ponose mnogim drugim stvarima, ne samo infrastrukturom, bazenom i sportom u Pirotu. Tako da mi je drago da imamo ovaj sajam koji južno od Beograda jeste jedan od većih sajmova knjiga. Takođe, tradicionalno je i konkurs za kratku priču. Zahvaljujem se ljudima koji su već nekoliko godina u istom sastavu u žiriju, koji takođe dižu nivo ovog konkursa. I očekujem da sledeće godine, kada bude dve decenije sajma, postavimo nove granice kvaliteta.